Kao što sam rekao, nakon odabira, mog odabira za predsjednika Fudbalskog kluba Vojvodine, rekao sam, moj prvi zadatak će biti pronalaženje šefa stručnog štaba. Mogu da vam kažem sa mojim velikim zadovoljstvom da smo to uspešno uradili u ova 2-3 dana dovođenjem Dragana Ivanovića. Dragan Ivanović je vama poznat i on je bio naš prvi, ajde tako da kažem, prvi pik za trenera. U svakom slučaju, nadam se i siguran sam da u tome nismo pogrešili. Reč je o izuzetnom, odličnom treneru, treneru koji je posvećen maksimalno svom radu i gde god je ostao, gde je god radio, ostavio je dubok trag. Evo, samim ovim uvodom smo videli u napretku koji je sigurno nerado čuo ovu vest da je naš budući, naš sadašnji već trener, jel tako, prihvatio Vojvodinu sa zadovoljstvom. Tako da ovom prilikom želim da čestitam i poželim sreću gospodinu i našem budućem šefu stručnog štaba Ivanoviću na budućem radu i da, jel tako, što bolje rezultate pravimo zajednički i da budemo svi zadovoljni. Dobar dan svima. Zahvaljujem se predsedniku, legendarnom igraču Fudbalskog kluba Vojvodine Dušanu Miljiću na lepim rečima, na dobrodošlici. Ja sam Novosađanin, to jest Rumenčanin i veoma sam počastvan, odnosno drago mi je što sam postavljen na ovako značajnu i obavezujuću s jedne strane značajno mesto šefa stručnog štaba, uzimajući u obzir da je Vojvodina klub, odnosno stara dama naša, starija od svih nas, daje mi za obavezu na jedan veliki rad, na ozbiljne i velike rezultate koje je Vojvodina u svojoj istoriji postizala. Tako da, s jedne strane, eto, za početak, poklopile su nam se ambicije predsednik upravnog odbora, predsednik nadzornog odbora i u dogovoru sa čelnicima Fudbalskog kluba Napredak dobio sam zeleno svetlo da mogu da budem šef stručnog štaba Fudbalskog kluba Vojvodine.